svega mi na svetu nisam mislio tako. Sestre mi moje. Okej, ja Nikad u sam životu, videla mislim, da je neće mi se bilo ponoviti nikada. Sam izletao i onako još su me zveknuli pismom, razumeš da me isprovociraju, ovo ono, Jelena mi moja majke mi je krivo. Majke mi je krivo. Svega mi na svetu nisam mislio tako. Mislim, koliko god se svađali, ne svađali, to mi se neće ponoviti nikada. Molim te, izvini. Neće 100%. 100%. Ne, ja zato sam ti rekao odmah, ja sam ti rekao, ne, ali gled, nije mi bila namera, svega mi na svetu. Jer ti si ustala i kroz smeks i bla, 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 i krenuo sam napravim za jebanciju i hteo sam, znaš, nego jednostavno mi je izletalo, bukvalno mi nije bilo ni na kraj pameti, ali odmah sam ti se... Žargonski ti je izletalo. Bukvalno, i odmah sam ti se izvinuo, razumeš, ali ti si bila u... Svega mi nije bila namera, mislim, u životu se ne bi tako zabavao. Baš stalno smijem.